Izvolite. Daj mi to samo da... Ja koliko sam mogla to i pori. Očistim, ne, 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 ovu policu. Rado, ti si našla kupište. To se nešto onako osnovno da imam za snađe se, dok ne uđem u fazu. Šta treba tu? Da, rekla sam da ja, naravno. Ako ostanem duže... Duže... Ma da, ja mislim da je ona skoro super za ovu priču. A? Neću hvaliti, nema. 100% nema. Aj, to ću ja poslati. Evo ti. Samo odatle to. Hoćeš čaj da popiješ? Ma neću. A?